Ćao svima, drago mi da smo se upoznali. Ja sam Demon Džinu. Ako to leti ovamo. Kakve ukusne nudle, oduševljena sam. Ćao, vreme za izazov. Sad ću sleteti. Ćao svima, ja sam vaša omiljena lovkinja na demone Rumi. Danas ću se boriti sa ovim demonom u cool izazovu prava hrana protiv čokoladne. Dakle, ja ću da počnem. Čekajte, pa ovdje je prazno. Nemoguće. Šta je kod Džinu? A kod mene je vaš omiljeni tigar Derpi. Šta da radim s njim? Tako lepo miriše. Sad ću da ga liznem. A da li unutra ima nešto? Šta se dešava? Ovo je čudno. Wow! Pa to je moj tigrić Rumi. Doneo mi je čokoladu. Zašto je sve u pljuvački? Odvratno, bolje ne gledaj to, Derpi. Previše odvratno, zatvori oči. I šta da radim s ovim? Dobro, hajde da probamo. Kakva super čokolada. Da, odlične. Ovo je jako ukusno. Blago meni, hoćeš? Ne bre. Baš bih voljela da saznam šta je kod mene. Čekajte, gdje je Džin nestao? Čudno, ko je to bio? Sad ću zameniti naša jela. Tako bolje. Rumi, hoćeš li da pogledaš šta je kod tebe? Da, hajde zajedno da podignemo. To je blaster. Da, izgleda tako cool. I već znam šta ću uraditi s njim. Rumi, pazi se. Sad ću te upucati. Uspelo je. Jel tako? Onda ću i ja tebe da napadnem. I ja imam blaster, znaš? Čuvaj se, Džinu. Neću te ostaviti na miru. Da, pobeđivala sam ja i gore demone. Čekajte, a gdje je nestala? Upravo je bila ovdje. Evo te. Gotov si. Ćao. Šta? Kako je to zabavno. Sav si u čokoladi. Ovo je bila super i pravu metu. Slatko, svidalo mi se. A meni ne. Fuj, sav sam u čokoladi. Ble. Da pogledamo zajedno. Hajde. Šta? Ovo je kaktus. I kako da jedem to? Dobro, hajde da ga liznemo. Moj jezik. Kako oštro. Stvarno? A meni se posrećilo. Ja imam čokoladni kaktus. Odličan je. Da, obožavam čokoladu. Rumi, tako ti treba. Sad ću ga naučiti pameti zašto me proziva. Dobro, treba samo uzeti flašu gaziranog pića i dobro je potresti. Izvoli. Sok, super, baš sam žedan. Ne, sav sam u fanti. Rumi, znači to si ti. Dobro, jedi svoj kaktus. Znam, sad ću da ga isečem. Odlično. A sad ga treba naceckati na sitne komadiće. Odlično. Ups. Dobro, a sad ću uzeti nudle. Obožavam ih. A sada dodajem kaktus u nudle. Tako je. Wow, ovo čak izgleda ukusno. Da. Vreme je da probam sve zajedno. Wow, to je ekstra. Da. Kako možeš da jedeš to? Lepo. Čekajte, nešto nije u redu. Muka mi je. Tako sam i mislio. Bilo je užasno. Nikome ne savjetujem da jede kaktus. Fuj. Rumi, ja želim da počnem.
Što? Je li to čarobni štapić? I šta da radim s njim? Dobro, Rumi, prestani, hajde bolje pogledaj šta je kod tebe. Sad ću. I kod mene štapić, ali druge boje. Shvatila sam. Čokoladni je. Da, baš je lep. Ovo je ekstra. Haha, ja sam imala više sreće. A šta ja da radim s ovim? Ne umem ni da koristim čarobni štapić. Što? O, pogledajte, ovo radi. Wow, uspeo sam da napravim tanjir od čokolade. Da, to je jako ukusno. Ne mogu da verujem. Uspeo sam da napravim čokoladu za sebe. Šta još da pretvorim u čokoladu? O, znam. Sad ću da pretvorim Rumi. Šta? Ne, nemoj. Učinio si moju katanu čokoladnom, ali to je bio moj omiljeni mač. Daj mi to. Prelepo. Da. Šta? Kako si smeo? Odmah ću da slomim tvoj štapić. Eto ti. Mogu? Ne, ja ću ovog puta biti prva. Šta? Je li to čokoladna vilica? Čudno. A Ginu, a šta je kod tebe? Ajde da pogledam. Dobro, dobro. Onda ću da se pobrinem za svoju vilicu. Sad ću da je probam. Tako je ukusna. Da, obožavam čokoladu. Tako lijepo i slatko. Sad ću da ukradem jednu polovinu. Šta? Ginu, ne može. Ovo je moj slatkiš. Marš odavde. Gde si nestao? Ti si ovde. Hajde, pogledaj šta je kod tebe. O ne, kako odvratno. Fuj, vilice sve u pljuvački. Ali možda ipak slatka. Sad ću da probam. Ovo je prava vilica. Fuj. Je li neko video moju vilicu? Čekajte, pa evo je. Ti si je ukrao, a vrati mi odmah. Tako je bolje. A tebe ću da kaznim. Eto ti. Nije lepo krasti. Joj. Ups. Rumi, hajde da skinemo poklopce jedna drugom. O, šta? Je li to limun? Ali on je kiseo. Dobro, hajde, ja ću prvi. Miriše lepo. Sad ću da probam. O, da, kod mene čokolada, to. Ovo je jako ukusno. Čokoladni limun je mnogo bolje od pravog. Stvarno? A šta je onda kod mene? Hajde, pogledaj. Joj, očigledno sam dobila pravi limun. To sigurno znam. Neću da ga jedem. Dobro, uradit ću to. Ja sam jaka. I eto, uspela sam. Sad ću da probam. Juj, kako kiselo. Dobro, moram da pojedem što više. Utrnulo mi je lice. Kako je ovo smešno. Moram brzo da postavim na TikTok. Neka se svi fanovi smeju njoj. Što je? Neću ti dozvoliti. Pa dobro. Ovog puta ću ja prva da vidim. Šta? Kakav smrad. Fuj, to je sirova riba. Izgleda užasno. A kod mene je čokoladna riba. To je super. Sreća je na mojoj strani. Rumi, ne brini. Ja ću da počnem. Jesi li tu? Pa dobro, neka je. Sad ću da probam svoju slatku ribicu. O da, zaista je slatka. Dobio sam ideju. Uzimam akvarijum i napunit ću ga mlekom. Da. Tako je, sipat ću sve do kraja. Odlično. A sad ću staviti svoju ribicu da pliva. Dodat ću malo magije i eto.
Riba se istopila, ja sam dobio čokoladni koktel. O, šta ja da radim sa ovim? Dobro, nemam izbora. Moram da probam. A ne mogu. To nije u redu, Rumi, moraš. Čekajte, a gdje je riba? O, ne. Jao, sada moj koktel smrdi. Sve to zbog tebe. Dobro, sada moraš da popiješ kakao sa ukusom ribe. Hajde. Šta? Ne, neću da pijem to. To je tvoj kakao? Dobro, onda niko neće da pije to. Tako je bolje. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. A vidimo se sasvim uskoro. Ćao, ćao!